Ne, da ne je pa... Nema veze. Ma, dobro govoriš, da može da se dobro. Jako dobro. Mo dobro. Šta da pravo, Valjušak? Probaj, Valjušak je. Onda voda iz nisebe. Ma neka protiv. To onda iz njih. Amaro. Hoćemo mi to skinemo flamenik i ostavimo tu stolić za vas. Hoće sad ovo tijesto ići u ulje još. Ja se nadam da ćemo ući. A koliko minuta? Ište mu ove, ište, ište. Evo malo. 7-5. Neće ja toga više. Ide u mas. Ide u mas te prulice. Ovo tijesto. To će biti slatka verzija. Da, sol, da, šećerice. Evo, svi, gotovo je. Gotovo je. Pa to vam ide poslije glavačka. A sad smo u lomačice istresili. Da, tijesto. Hoću pripovidat. Možete, možete, pa da se ne čuje od ovih okolo ništa. Aha, a ne vredi on. A oni svoje pričaju. Ja čekam ono nešto treće što ćete raditi. Pekmezare, evo pekmezare. Pekmezari. Hvala, masti. A, kako brašna da počite. Isto nasti su izretili za bečar test. Pečemo cijelu večer. Kako se ove zovu? Cimet krofu. Cimet krofu. Da. Beli ojk, hvala. Dobit ćemo i recept. Na toru. Da možemo doma. Ovo drugo ni ne moram. Da je slatko. Ovo će biti pekmezari. Pekmezari. Tamo vam. Tamo vam. Pa kako ispada masno. Malo masti. Masti, brašno i kajmak. Biti vrhnje. Da. Masno, mast, brašno, kajmak. Dobro. Soli. Štipetak soli. Štipetak. Štipetak soli. Ima previše. Kolač je. Jedno jajce. Ja ne moram ništa. Ja sam imam kolače. Malo hraška. Isto su mo... Isto je nekad išla iz odraska. Nisam se odopotila ovaj puta. Ja sam u pogaču mila i sole. A jel? Bolji malo sole. Kako je? Treba će mi još brašna. Jedno jaje. Da. Dosta je. Dosta je. Osipka pekna. I domaš. To je sve od oka. Odne gredi kažu smatana torta, a u štikaru kažu... A moje baka biskvit rola. Više dečki snimali, kako se radi vamo, namo, tamo, vamo. Dečki, vamo, tamo. Neke se mjese, treba snimit. Kolač, vamo, tamo. Drugi? Da. Gde brašnu smo stranu neki da ti se vidi ovaj, ali ti nezgodno onda, jel? Ja pravim pekmezare. Dobro. Metnila sam... masti. To što ja znam? Glavu. Glavu masti. I sa brašnom sam pomišala. I onda sam metnila jedno jajce, štipetak soli, kajmaka. Što ja znam? Otprilike, sve otprilike. I kad sam to zamisila, evo, razvaljala sam tankom, tanje od centimetra. I režem u ovako traku. I onda na to mećem pekmez. Najbolje je tvrdi pekmez. Jer po curi, a kad se peče? I to je to. Ne znam. Kad je pečeno, kad je pečeno sitnim šećer. Da, uvaljam u šećer i... I može se jesti. Ujedno sad kod omogu nekako.
majko mila, sad kad izgorim. Mislim da će biti. Može. Da još malo. Dobro, nema više. Izgorili su. Eto, super. Ne dalje, izgorili su. Moraš vodu. Onda ti je to litra vode, je... litra mlika, to je sad puno. E, ali to je svejedno vode isto. Pa ne moram, zašto vodu moram, ne moram ako... Pa ne znam, dobro je bolje, ali aj pola sam stavio. Dobro, pa ćemo vidjeti. Zašto prašak? Uzum, moram, treba mi ralika za supu kuhati. Koliko da stavim jaja na ovu sad? Na koliko? Zgodno, će ti neko dodavat brašno ili ne treba? Ne, ja sama mećem. No. Jednom šakom, da. Može. Jer ja nikad povarušu, ja uvijek kompaktivam. Neka, to je jestaro jest. I ja znam, nekad i povarušom. Ali više je. Ja ne mogu, meni to nešto nezgodno. Činim se ruka me više zaboli od... Da. Platio moraju ja i braca. I Darko idemo, uopće nismo ni znali. Sad i on stavio 11.8. Rekao, čovječe, Bože, ja ne mogu 11. imam generaciju proslavu. Eto, ja baš imam razlog da ne idem. Jel da ne dođem, jer bi... I on promijenio termin. Ja sad mogla ove, gdje vi mislite cimet krofne, ima ova dugačka za cimet krofne, pa da sa tepsijom malo poklopite. E, možete s mojom smeđom, ona je velika, pa poklopiti što li? Šta? Mislite poklopiti raljik? Da. Pa eto moja. Ti to strese. Da je strese, da. Dalo ušpore. Da. E, da. O, da. Pa,
O, lipo vam se diglo isto, koji bio majstorica, jesi ti? Da. O, svaka čast, svaka čast. Volna ide od ruke. Šta će biti? To će biti lomačice, a vidim i ove šta piće. Ne, ne, to šta će biti cimet krofli. Cimet krofli. Ali to je isto tisto koji za lomačice. Ukiselo, ukiselo. Ukiselo, da, da. Germo. I, pa bi se mogli i krofne u to? Pa bi. Bi, bi. Ja. Mislim da bi bilo i pojasno. Znači sve zavisi o majstorice. Da, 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 da. O ideji majstorice. Zavisi. Dobro. Jel se diže od ruke? To je mehano, a još ćeš. A, o. Sad ću ja to. To, ja sam gledao kad, je li to udarano povarušao? Ne, ja rukom. Sve rukom? Ja sve rukom. Nikakvi pomagala. Da, zato se i digne, jel, što je rukom. Da. Da. Sad ćemo mi sve to zavisi kakva je ruka, jel? Da. Ali i brašno. A i brašno, normalno. Sve. Nema, to zbilja. I sad? E, sad ćemo mi to lipo... Na jel se ovo zove optrkač? Optrkač, da, optrkač. Nisam zaboravio iz djetinstva. Sjećam se. I ovako ćemo. Pa će one to namatat. Na ove... Da. Kako se to u štitaru kod vas kaže? Bataljuška, kako li, ne? Ne. Nego? Može po kukuružnjak. Kukuružnjak, e, to je dio perčina kukuružnjak. Evo je bataljuška. Svita, jel? A? Da, da, bataljuška. Pa da. A ne znam, za bataljušku neko kaže ajdamak. Ajdamak. Da, ali nije ajdamak. Neko kaže oklasak, neko kaže kočan, neko kaže... Je li ima tu da ajdamak? A? To je ovo. To je ovo, da. O! A u štitaru kaže komaljika. To je ovo. To je kukuruz. Babine gredi, ajdamak. Je li u gundincima isto je dao? Da, da. Komaljika u štitaru, bataljuška u županji, kočanj je u istoku, u Srijemu. Kod moje bake u Sibinju je čoko. Aha, i čokot. U Račinovcima čokot. Njega kažu bataljuška. A u književno je oklasak. I ta, od takvog tankog čuda se naprave ove. Da. I sad onda se to neće umast. Malo odstoji, mora odstoja da se digne, onda ide u ruću mast. Onda iz ruće masti cimet i šećer. Sve je vezano uz dizanje, jel? Jeste. Pa kad je dizano, ti isto mora biti. O, fino, fino. O. I koliko se sad do te ture može napraviti? O, puno. Puno? Puno. Kad malo tista ide, jel, na... onda puno se može. A cimet se zovu? Krofne? Eto, zato što se u cimetu valja. Poslije kad se iz... Peku nam namasti. Namaste se peče, jel? Da. Bolje mirišu. Dobro, ajde. Kad bude gotovo, onda ćemo doći pa ćemo probati. Da. Evo sad pečemo cimet krofne, znači isto se baca u vruću mast. Evo vidite. I onda se vadi, kad je pečeno, vadi se i skida se u cimet i šećer. Odmah vruće, jer bolje prijanja šećer i cimet na samo što je vruće, pa je malo... I onda se opet na to namata dalje tijesto, jel? Kad se malo digne, onda se peče. To snimu, najme jača vatra.